Danas je 7. januar 2018. godine, pravoslavni Božić. Pčele su veoma, veoma aktivne. Prikupljaju polen. Evo, možda se vidjeti kakva je aktivnost s ove strane kontejnera. Ja sam ih obišao, pregledao juče i danas, da započnem novu godinu za Božić i da bude dobra medonosna i da svi budemo zadovoljni, i pčele i mi pčelari.